Dragi prijatelji, evo, danas sam zatekao u sandučetu, tu je, novi roman, Rudnik. Veoma sam uzbuđen, veoma sam zadovoljan zbog ovoga. Ovo je prva kopija koju sam dobio u ruke, tek izašla sveže, izašla iz štamparije. Od danas u online prodaji, sve do 22. oktobra možete naručiti samo online na sajtu Vulkana, a od 22. odnosno 23. i na sajmu i u svim ostalim knjižarama. Rekao sam već da mislim da je ovo moj najneobičniji do sada roman, jedna veoma, veoma neobična priča koja je dugo bila sa mnom i koju sam evo uspeo konačno da pretočim i za vas. I sa nestrpljenjem, naravno, kao i uvek očekujem da čujem vaša razmišljenja, vaše utiske o tome da li sam uspeo u onome što sam želeo. Neobični likovi, Bogdan Banjac, glavni akter, mogu da kažem samo to da je priča potpuno drugačija od prve dve, kao što je, čini mi se, i drugi roman drugačiji od prvog, ponovo nešto sasvim, sasvim drugačije, možda ovaj put nešto malo bliže nekakvoj distopiji, nego nekakvom čistom trileru, ali sam negde u sebi ponovo siguran da je vredelo sa ovim izaći pred vas. Zato pišite, javljajte, oni prvi koji dobiju knjige s nestrpljenjem, zaista očekujem vaše komentare na Rudnik, jer kao što kaže, ti ne znaš šta je tamo i niko ne zna šta je tamo. Srećno.